Došao je još drugi klip na mom kanalu što se tiče Minecraft preživljavanja i ljudi s nama je TNT Gamer. I on će nam pomoći. Oh my god. Oh my god, vi što je ovo to brzo ubij za krevet. Ubijaj. Target. Ne daj ništa da živi. Ja imam 3 vune. Inače jednu vunu sam... Ok, imam 5 vuna. Otkud toliko vas? Nemam pojma. Lol. Inače ja sam već jednu ovcu našao pa sam pala ti u vodu. Da. Plivaj se. Evo je vidi. Ispivaj se. Inače vratio sam verziju 13.1, tako to već vidite. Ovaj klip snimamo 3 put. Da, bukvalno. Tako da valjda će se ispasti dobar. Ovo si ti zasadio drvo? A? Ovo si ti zasadio drvo? Da. A ne, došao je Herobrine meni u postu. Zasadio sam drvo vodi. Uzet ćemo... je li imaš jednu vunu? Ja se stvarno ljudi izvinjavam, pošto trenutno imamo koze u kući koje mnogo jure. Ja se izvinjavam ili na hrvatskom ispričavam. Evo je još jedna ovca. Daj mi krampu koji mi. Kramp? Da. Zašto će ti? Evo ti. Da čujemo što je. U stvari upravo sam doneo novu vest. Nemamo koze u kući, imamo krave. Tako da, evo ti ga u kući Kramp. Ne treba mi da uzeo sam tvoj drvo. Nemoj, to mi je prvi pik, alo, ako mi ga vrati mi ga, evo ti kamen. A šta će ti jedan drvedo? Pa da ga uranim. Kao prvi pikeks. Ja sam preživljavao A? na svom kanalu. I, znači, napravili smo... Imate što? Reci. Nešto. Imamo sad 2 Kad si kreveta. napravio kanal? Ovaj. Ovaj juče. Što hoćeš? Dok sam ušao da snimate. 5-6. O, ja to primam ukodno. Ja puno mjeseci. Kad si pametan. I ljudi, kao što vidite, ja imam wallhack ili ti X-ray. Kao što vidite, ja sve vidim kroz lišće. Šalim se ljudi, naravno, to je zbog ove Fateful teksture, tako da možete da gledate kroz lišće. I to je stvarno ono cool, brate. Tako da možemo... Potrošio sam ti kanal. A? Potrošio sam ti kanal. Mnogo si ga potrošio. Potrošio. Hvala ti. Iskopaj ti sebi prostoriju ako hoćeš. Iskopam. Treba. Iskopam trenutno. Iskopam. Iskopam trenutno tvoj grob. Iskopam. Vat, što sam napravio? Button. Napravio sam 3 krampa. Će mi biti dovoljno. Uzeo si mi vrata. Vrat Karoš. Ja tebi vrat. Nemoj mi dirati vrata, alo. Ne diraj vrata. Ne diraj mu. Uzet ću ti jedna viška. Imam jednu ovom. Imaš dvoje. Da, uzmi jednu. A baš mi se ovo sviđa. Daj da ti, ne, pa imamo... Dođi vamo da ti pomognem da napraviš sobu. Evo bude. Vidi. Kako je velika. Divim joj se. Možda nekad napravimo od nje neku skulpturu. Hvala ti. Dosta, meni je dosta. Čekaj da je proširimo još. Ako budem pravio... Ti sam završi. Ako budem pravio chest room, da imam dovoljnu veličinu za sobu. Ne brini se, nećeš ti to ni znati da sam ja preuredio. Osim ako nećeš da pratiš moje klipove. Naravno da ih vratim. Ne znaš mi ni ime kanala. Moj naziv. Kako zove? Skipper. Ne, rekao si prvo Skyper. Skipper. Rekao si Skyper. Skipper. Ne znaš si moje ime. Sram te bio. Šalim se ljudi. Inače od Aleksine sobe ćemo da pravimo chest room. Ha? Šalim se, ne šalim se u stvari. Stvarno, pravit ćemo tvoje sobe chest room. Drugi put u snimanju da tebi ova fucking bateri mene zajebala.
I evo nas nazad, upravo su nam ušle krave u sobu, tako da se izvinjavam. Znate kako to kad imate? Sad ne trebaju one da se nije. A? Sad ne trebaju krave da se. Pa mislim, ispričavam se ja. Šalim se malo. I ljudi, ja se nadam da ćemo barem doći do 100 suba na ovom kanalu. Mislim, obavezno zapratite kanal TNT Gamer. Daću vam ja link od njegovog nekog videa. I evo nas nazad, ljudi, krave su nam ušle drugi put. Ja sam kada ponašao i doći do prespavam. Našao sam ugalj, ja kopao zemlju i nađem ugalj, koji je to profesionalizam. Našao sam doći do prespavam. Gdje je to? Ne vidiš. Nemoj Aleksa se sprdazi. Ne vidiš me. Nemoj i ti da me sprdaš. Gdje si ti? Ne vidim te. Malo sam previše u visini. Gdje si ti? Ja ću se ubijem. Pogledaj na druge strane od tvojeg ostra. Je li ovo? Eno, tu sam. Tu. Tu negdje. Čekaj da vidim. Imam taj i ovo drugo. Čekaj da vidim. Vidim ti Niko. Čekaj to, ne pomeraj se, vidim ti ime. Smanji taj zvuk, bre. Probit ćeš. What the fuck? Šta tu će ti bude kuća? Samo ću skočiti u vodu. Samo ću skočiti u vodu. Aj srećno ti, idem ja da legnem. A gdje si ti? Evo, A tu si. idem ja da legnem. Ti si mi posmatio. Da. Pa ja ne. Imam baš vodu. Promašao sam. Get wrecked! Aj sad brzo dođi prespavaš. Čekaj, a stvari? Ujutro ćemo. Ovo, pa to ne sam. Ovaj će klip biti zezanje sa TNT-em. Da ti ja pomognem malo. Baš sam promašao vodu. Pogledaj. Jednu kocku praviti. Evo, zaskaš. Ne, da ga zapušaš. Ajde, maš. Tralalala. A nema. Aj, stvarno. Malo sam teo da ga trolujem, ali neću koristiti hak. Nego odmah idem da prespavam. Logično, šta? Ti snimaš uopšte? Ne snimam. Pogledaj. Ne snimam, bre, koji ti je. Ovo je zezanje sa TNT-em i otkud tebi još jedan krevet? Ne znam šta. A ti si naprije dva? Po dva. Pa ja sam. Ja sam naprije za svoje avanture. Lele mame. Ljudi, ja se opet izvinjavam. A kad krava uđe u sobu, vi ne znate koji je to osjećaj. Ja bi to sve zapalio. I kao što vidite, ja upravo kupim klej. I tako da, eto. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela epizoda, bacite like, share i subscribe. I u sljedećoj obavezno posjetite TNT Gamera.